Pa da. Dobar dan i dobro nam došli. Šta se dešava? Priča stanje na putevi. I sad ja da te uvedem pravo u ovo. Ja inače, nemoj uopšte se pravdaš. Sam ovde sedeo pre nego što si ti došao. Na početku mi si rekao sam, gde su našli farbaju ono ujutru u vreme najgoreg saobraćaja? Jest. Ili džubretari isto se ispreče i ne možeš da prođeš 10 minuta. Ili dođe pauk u Kralja Petra, na primer, i nosi auto i onda ne možeš da stigneš nigde, a on bi trebalo da bude tu da zapravo omogući saobraćaj, a ne da puni gradsku kasu. Sve se slažem, nego gužve, vratili su se ljudi, jel? Jeste. Pa ja sam eto upao i onu antologijsku gužvu pre dva dana na autoputu. Jesi! Da, tri sata sam bio tu zarobljen. Ali vidite, ajde napravimo neku inverziju. Ajde. Uvek se setim, nažalost, prerano preminulog slikara Milana Tucovića, koji je bio pretalentovan i veoma mudar čovek. I evo šta mi on u Agape kaže. Kaže, putujem ja za moju Požegu, zima, padaju krupne pahulje, moj C4 ima ogromno šofer šajbnu, znači kao da sam na polju. Upalio sam grejanje, slušam brandeburški koncert koji Karajan izvodi i počinjem da plačem. Ja kažem, šta te dirnulo? Pa kaže, pa jesi ti svestan da, ne znam, do pre 100 godina da neko sluša muziku uživo je bilo dostupno samo carevima. Danas je dostupno svakome. I mi upadnemo u gužvu 3 sata i počinjemo da proklinjemo i svet i sve ostalo. On kaže, ljudi, ja se još uvek iznenadim kad pustim vodu i ono krene topla voda. Znači, sve nam pripada. Razmaženi smo. Imao sam isto jednog čudesnog gosta, Žira Miladinović. On je dizajner, ali i pustolov. Sam je napravio neku svoju barku. I s tom barkom je otplovio od Jadrana do Amerike sa svojim sinom. 3 meseca je putovao. To što upeca, to pojede i tako dalje. Kiša, vetrovi, sve živo. I onda se vratio nazad avionom. I kako je krenuo let, kaže, vidim ja, niko ne posmatra prvo onu lepotu koju može da vidi kroz prozor. Drugo, već posle sat vremena počinje coktanje, neka nervoza, posle 2 sata, šta ću da radim i tako dalje. A kaže, ja sam 3 meseca plovio do ove Amerike, a sada, ne znam, 9 sati je za nas pakao koji ne možemo da izdržimo. To je zapravo neki simptom. Čini mi se da je u nama velika praznina. I čim si suočen sam sa samim sobom na tolike sate, to postaje neizdrživo, jer sadržaja zapravo nema. Znači, želimo se, ajde, izvoli. Imam 2 primjera i to hoću, baš, evo sad na ovaj tvoj primjer, hoću da dodam jedan svoj, sad na televiziji sam gledao, potpuno mi je neshvatljivo, ali volio bih da sam u tom duhovnom skladu. Žena koja u Njujorku svira pijanistica, svira klavir, neki taj koji može da ponese u tom trenutku, je beskućnik. Njen sin je neki vanserijski muzičar evropski, ima mogućnosti da je kupi stan i da je smesti gde treba. I ona kaže, ali znate šta, ja se sad osjećam slobodno. Kad nemam svoju kuću, sve kuće su moje mesto gde ja mogu da budem. I ta neka ideja te slobode me onako potpuno zaintrigirala. Sa druge strane, kada pričamo sad o toj duhovnoj praznini, zato kažem da i ovo treba da bude jedna vrsta zabave koja će da nas oplemeni. Stalno kad treba da krenemo za vikend u provod, onaj, i sebi govorimo, e, ovog vikenda ću da se provedem kako nikad nisam. I onda sedeš i razmišljaš, pa kako ću to? Pa i prošao sam tako, i pretprošao sam tako, i tako sam i dujutri. I stalno, i sve smo načine provoda površne iskoristili, ali sa prazninom ovde ni tog vanserijskog, drugačijeg provoda više nema. Bravo. Sad si me podsjetio, prvo, u nedelju mi je bio gost, velika mi je čast, episkop Novobrdski Ilarion Lupulović. Wow. Bivši glumac i muzičar, tako je. I pomenuo sam baš to da je meni bio značajan njegov intervju, ja mislim, iz 96. Naslov je bio, ne mogu sebe da zamislim da ću za 20 godina biti u rock'n'rollu. To je bio naslov. A onda rečenica koja je meni najviše onako zasijala, gde sam se nekako prepoznao, kaže on,
odlazim u diskoteke, budem na akademiji, sve, izđuskam se, sve to. I dođem, kaže, kući prazan i tup. Apsolutno. A ovamo, kaže, odem na liturgiju i ja sam sređen i miran. Dobro, ja još uvijek nisam u to, ja hoću ti kažem, odem pogledam predstavu, odem pogledam film, pa mi je mnogo... Neki drugi sadržaj. E, ali evo da te pitam, kao jednog čoveka koji je nekako iz mog sveta, ali je otišao mnogo dalje od mene u toj duhovnosti. To se ne meri tako uopšte. Ali, ne, mislim... Dobro, po interesovanjima i po televizijskom stažu jesi tu, si na izvoru, si druga stvar, imaš čoveče poverenje ljudi do kojih je nekako... I teško i čas doći. Ja sam prvenstveno mislio na tu nedistancu sa religijom i sa verom. Ja tu nalazim neki svoj prostor i Aleksandar mi često kaže, zašto stalno pričaš o tome kad si ti jedan... Da, jesam, ali često tražim podršku i poverenje i ideju. I oponiraš. Da li sam dovoljno religiozan ako kroz religiju ne smatram samo liturgiju i taj pristup na taj način, nego smatram i ljubav, poverenje, dobrodušnost, neiskvarenost i tu ljubav prema ljudima uopšte. Je li to dovoljna vrsta religije koje treba da se priklonimo? Uf, Boško, mnogo od mene tražiš sada da kažem da... Pitam te, ti si mi pametniji drug u tom smislu. Ne znam, to je za teologiju, ali mislim da svako treba da osluškuje sebe. Ako je zadovoljan time, onda je to u redu. Evo, na primjeru Rastka vidimo, ja isto sam to hteo da kažem, daleko od toga, ja isto veoma... Negujem, da kažem, neki svoj hedonizam i znam kako mi je bilo prelepo u tim diskotekama, ipak, ali sve to u svoje vreme. E onda čovek valjda traži nešto što je dublje, nešto što će da te više ispuni, oplemeni, a ne samo isprazno đuskanje koje opet sad i u ovim godinama može da bude opet kvalitetno kad se okupi prava ekipa, prava muzika, što smo eto i praktikovali, barem u mom društvu, evo, za novu godinu. Ugasili smo televizor. Svako ima svoje vreme. Je malo pre si pomenuo, dakle, Rastko Lupulović, Kanda Kođi i Nebojša, Beogradska akademija i sada, jedan od onih koji poznaju duh vremena, ali zapravo koji je svoj mir i svoj poziv našao u drugoj sferi. Tako da ti jesi tu na izvoru, svi imamo svoje vreme i svoje interesovanje i samo jedno ne isključuje drugo, ali treba imati i ovo drugo. Eto, to bi trebalo da bude. Apsolutno. Pa ne znam, za mene je hrišćanstvo jedna najprirodnija religija. Sad, drugo je to što su možda ljudi malo to sve zakomplikovali, što možda gledamo kroz neku strogoću poštovanja zakona. Kazniću te, moraš biti ili čak. Znaš, imamo hipoteze da smo imali u ovom trenutku demokratske ili političke promjene u Crnoj Gori. I onda neko kaže, to je zbog toga što neko nije poštovao ili crkvu ili slušao svoj narod. Tako da često se politika, pa čak i kada govorimo, evo sada, kritika jednog dela javnosti može čak da bude usmerena i ka poglavaru naše crkve. Dakle, često i politika i neću reći religija, crkva, budu na istoj strani dnevnih novina. Pa da, vidite, ne znam da li to beše Sveti Maksim Ispovednik je pričao da zapravo u našim životima tog nekog duhovnog sazrevanja postoje tri faze, da kažemo, odnosa sa Bogom. Prvi je robovski. To znači služim te, jer nemoj da me kazniš i tako dalje. Upravo to, taj strah. To je najniži nivo. Već sledeći nivo je sluga. Ok, Bože, služit ću ti, ali daj mi platu. Aha. A treći je, to je usinovljenje, kada se ulazi u jednu zajednicu bez ikakvog interesa. Već je ljubav ta koja je najveća plata koju možemo da dobijemo. A što se tiče tog kažnjavanja, najbolje sam odgovor dobio od oca Vlade Vukašinovića. Kada sam podstaknut tim strahom ljudi, na primer, na neke praznike, nemoj nikako da radiš. To je bilo, izvini, jedno od pitanja, izvini što te prekidam. Upravo smo pričali o tome da pred velike praznike postoje sad platforme. Niko više ne kupuje novine. I svi kažu, najklikabilnije je
danas nikako ne sme. Da, da, da. Ili danas obavezno. Ma ne. I to i svi idu na to, znaš? Pa to je Hristos još u Evanđelju. Mm. Kad su rekli, upala je životinja u bunari, kao nemoj na subotu to nikako da radiš. Pa kako to da ne radim? Ali vidite, napravio sam format za Ognjenu Mariju. Aha. Otišao sam dan pre. Bilo je jedno gradilište preko puta moje kuće. I tamo rade veselo ljudi. I ja anketu napravim. Jel rad, srećan rad, dobar dan, pomaže Bog. Jel ide posao, jel ćete sutra raditi? Ne do Bog, sutra Ognjena Marija. Pa, a što nećete da radite? O, kod mene u selo palio grom, srušio kuću, ovom nešto. Pa tako. I dobro. Onda pustim insert iz filma Petrin Venac. Ako se sećate one scene kada Petrija radi nešto u bašti, prolazi komšinica i kaže, u šta ti radiš? Pa kaže, evo da oplevim baštu i to. Znači, koji dan danas? Koji? Pa kaže, Sveti Vrači. Juuu. A ona kaže, komšinica je kaže, Sveti Ilija i Ognjena Marija hoće još i da oproste. Ali Sveti Vrači, taj ne prašta, nikako. A Petrija kaže, znam, taki je to potuljeni svetac. I stvarno, ali stvarno, to je genijalno, Mihajlović. Već u sljedećoj sceni kuca se na vrate i javljaju lošu vest za supruga. E onda pitam ja oca Vladu, pa dobro, oče, kažnjava li Bog čoveka zapravo? On kaže, pa naravno da ne kažnjava. Kaže, Bog je dao nama uputstvo kako da živimo da bi bili blagosloveni. Ukoliko mi to ne radimo, mi vršimo zapravo jednu vrstu samopovređivanja. Jer, kaže, to bi bilo isto kao kada bi ja vama rekao, nemojte ići onom ulicom, ima leda, pašćete. I vi odete, polomite ruku i kažete, što ste me kaznili? E, kaže, tako i Bog. Ali moram ti kažem samo jednu stvar pre nego što nastavimo. Evo da vam priznam, od kad sam dobila decu, bez obzira na sav razum, ja ne palim mašinu na crveno slovo. I ne peglam. Jer kao, ajde da... I mislim da većina ljudi ili bar žena je sklona tome da... Jeste. Opet kažem, to su nivoji. Ja sa mojom Jelenom sam vodio borbe. Isto to kad smo... Pa sa groblja, nemoj nikako da mi dolaziš odmah kući, nego moraš da svratiš negde. To isto postoji kao uvreženo. Ali ljudi, pa kako koje... Ako je Bog koja je nezamisliva ljubav, ako mi kao ljudi možemo da zamislimo da ne kažnjamo, zamislite tu apsolutnu ljubav koja će da kaže kao policajac da beleži tamo i vidi ga ovaj, upalio je mašinu, vidi ga, došao je s groblja i sad će da mu se desi nešto loše. I svašta nešto hoću sad da te pitam na tu temu. Sa druge strane, moram da ti kažem, ja hoću da razgovaramo. Ja hoću da razgovaramo. Ovo su pokloni za vas. E, dobro. Ja jedva čekam. Ne. Ja ovo... Želim da imam. Uzeo si mi erotiku. Ne. Eto. Uzeo si mi erotiku. I hoću upravo da pričam s tobom o ovom čoveku. Samo nam treba malo tvog vremena. Imamo ženu sa kojom smo se dogovorili da ćemo se sada naći i kroz prozor. Jel možeš da nam dozvoliš da pozdravimo i da čestitamo i da malo razgovaramo? Velika Marina Maljković je tu. Ja sam zakasnio, tako ćutim i slušam. Nisi, sve u svoje vreme i u svom tempu. A mi pozdravljamo punog srca i evo stojeći. Marina, dobar dan. Dobro nam došli, samo je naša čast i zadovoljstvo. I evo, nekako se nadovezalo da baš u ovom trenutku sa kolegom Gajšekom pričamo i o njegovoj temi, njegove emisije Agape i o ideji da je duhovnost i religija važna. Ja moram da vas pitam, neki veruju ili ne veruju u sudbinu, u slučajnost, ali na Vaskrs mnogo toga se nekako poklopilo, koincidencije. Jel verujete? Jel slučajnost, sreća, sudbina... Kako da tumačimo ovaj uspjeh? Verujem. Sećate se onog mog time-outa još 2013. na Evropskom prvenstvu koji se strašno vrteo kad sam rekla svojim igračicama veruj do kraja. I onako to se baš, taj time-out je bio poznat. Tako da verujem. Ne sam ništa drugo da pričam, sem da verujem. Ja sam se naježila. Da. E, ali sad moram da ja, pored verovanja, tu postoji i znanje, tu postoji i način. Postoji spremnost da se bori do zadnje kapi energije. Jeste zadovoljni ovom titulom i
kako se osjećate u ovom trenutku, a pogotovo što sad nekako kada to porodično ide, ima i tih odlikovanja koje kaže evo, ispunila sam ono što sam nasledila od svog oca kao vrhunskog sportskog stručnjaka. Pa znate kako, sigurno da je to i ta mala dalje slučajnost ili šta je da nakon 30 godina osvajam taj veliki trofej. Mislim, eto, ima posebno mesto u mom srcu svakako i to. Ja sam pomenula i, znači, to je bio 15. april, 16. aprila Partizan. Tako da, jeste, moj voljeni klub. Tako da, sve to ima neku simboliku i a najvažnije je to što se desilo na Vaskrs. Ja moram da evo, čitajući i ne čitajući, zapravo kad neko kaže vaše ime i prezime, sve je jasno i svako može da kaže kapa dole. S druge strane, često da ne govorim ko su ti ljudi, ali dođu nam veliki uspešni ljudi i onda kažu jako je teško mojoj deci koja kreću stazama sporta, stazama umetnosti, kako god. Nekako vi niste imali breme. Čini mi se da ste imali ljubav, talenat, ali i ozbiljan rad. I sad nekako to je prosto loza Maljkovića i kad neko kaže Marina Maljković, znate, to je kao i ovaj čovek koji vam je čestitao, njega ste izdvojili, Željko Obradović. Zna se, trener svih trenera, isto, Marina Maljković, i nekako to ide čak i onda kada misliš ili bar ljudi kažu pa nisu to baš favoriti za timove. Hvala vam prvo na svim lepim rečima koje ste rekli do sada. Znate kako, ja stalno kažem, s obzirom na moje godine kada sam počinjala, s obzirom na pol, na breme prezimena koje sam nosila na svojim leđima, ja sam samo mogla da sednem i da plačem. Da. I da vičem pa kako ću ja. Da. Ali to bi onda bilo traženje izgovora, a jedino što svaki dan učim svoje košarkašice da izgovori ne postoje. Bravo. Da to nije moguće, da to jednostavno nije opcija, tako da ja sam krenula hrabro protiv svega toga. Jeste to uvek bilo. Ne, jako nam je važno da probamo da uspostavimo ovu vezu, jer ako išta prelazi rampu, ako je nešto nadahnulo, to je sve ovo što smo rekli i prosto zašto je velika Marina Maljković. Evo sad smo isto čuli taj jedan deo koji svako od nas u svom svakodnevnom životu isto treba da usvoji, a važno je i to što ste rekli i moje godine, 16, i moj pol i sve. I kao nema predaje, verujem, do kraja. Ovaj razgovor je posebno inspirativan. Imali smo malih tehničkih problema, jeste tu? Ja sam tu, ja vas čujem sve vreme. E, da, negde ste na pola smo prekinuli ovaj razgovor sa vama i vašu misao, tako da samo ponovite iz početka da bi gledaoci čuli. Ne znam koji deo niste čuli, ali me čujete sada? Da, da nismo čuli kraj. Čuli smo deo da imajući u vidu sve faktore, nije to bio vetar u leđa. Dakle, sve je to bilo nekako osporavajuće. Mogla sam samo da sednem i da plačem. To je poslednja misao na koju sam se ja nasmejao. Jednostavno nisam osoba koja svojim košarkašicama dozvoljava bilo koju vrstu izgovora. Izgovor za mene ne postoji. Tako da ako ja nisam primer po svemu tome, i ukoliko samo ne ideš napred bez predaje svaki dan, šta drugo ima smisla? Da. Ono što ja hoću da pitam, imali smo priliku pre neki dan da pričamo, Fudbalski savez je dobio potpredsednicu Fudbalskog saveza. Ono što smo mi shvatili je da su neke od najposećenijih mečeva upravo ženski susreti kada je fudbal u pitanju. Kada su odličje u pitanju, košarkaška reprezentacija je onoliko donela sreće svima onima koji navijaju. Kako sada gledate na taj ženski sport? Kako gledate na tu ideju da postižete rezultate i šta treba da se učini da ta ženska košarka dobije priznanje i ovde kod nas za sve što je donela ovom svetu koji voli sport? Znate kako, ja se iskreno i tu ne želim apsolutno. Mislim da ženska reprezentacija ima, s obzirom na rezultate koje postiže, svu moguću pažnju i od strane države i od strane vas medija, i mislim da jednostavno je poslednjih godina stvarno svi ti rezultati da su ispraćeni na maksimalan način. Naravno,
onaj moj moto, uvek može više, uvek može bolje, uvek može još, svakako ostaje. E sad, isto tako što se tiče nakon ovog... Vi je jedan od onih diskretnih heroja i tu mi je drago što niste ljuti, niste ogorčeni, niste jedan od onih koji kaže ispratimo u Katar fudbalsku reprezentaciju, a zapravo smo vrlo naviknuti da na balkonu vidimo vas i devojke, da vidimo odbojkašice koje su isto lavice kao i vi. I ja ih jako volim i poštujem isto koliko i vas, jer mislim da se tu vidi razlika. Pre neki dan smo imali razgovor, fantastičan razgovor sa Robertom Prosinečkim. I onda sam ga pitala koja je razlika, na primjer, između naše fudbalske reprezentacije i hrvatske fudbalske reprezentacije. On je rekao kult reprezentacije. Mislim da vi imate i tu ljubav i to poštovanje i da se možda u ljubavi i krije ključ. A za sistem, pa ako ste vi tu i ako ima još ko da pogura, mislim da ćemo lakše. Sad moram da vas pitam dve stvari. Sve nas zanimaju. Jedna jeste voljeni klub, ali baš u vezi sa time ste rekli i izdvojili tog isto kao i vi, nekako gospodina trenera, Željko Obradović. I on igra za tu Evroligu. Šta ste pričali? Ja sam htio da pitam koja je tajna tu između Fenerbahča i ljudi koji dolaze sa ovih prostora i koji donose najveće rezultate u tom klubu. Šta je rekao Željko? Evo, ja ću vam samo reći, Željko kao i mnoge druge kolege, zaista da nekog ne preskočim, je stvarno uputio sve čestitke na ovo ogroman rezultat. On najbolje zna koliko je nedostajala Fenerbahčova titula. Eto, on je doneo tu jednu i sada je ženska košarka nakon 4 neuspešna finala, eto, uspela da donese tu titulu. Ima jedna zanimljiva stvar, a to je da vaše turske kolege su prozvale Fenerbahče Serb Bahče. Zato sam pitao. tako da to je onako baš zanimljivo i jako puno se sad povezuje to što su eto samo dva srpska trenera u klub koji ima ružan naziv luzeri, jer su uvek gubili u finalu u svim sportovima, znači celo sportsko društvo i košarkačke igre u toj utakmici finala. Marina, moram samo da pitam ovako, možda ću da izletim iz konteksta, ali znate kako, Siniša Kovačević, ovaj reditelj, kaže ne igra kralj kralja, nego svita. Jel sada kada vi uđete u taj krug nekih vaših kolega, jel oni onako daju naznaku svojim telima da je ušla jedna od najvećih, bez obzira što je žena? Pa da, to se drastično promenilo od tih mojih početaka gde je bilo gde moje kolege o treneri se obraćaju sudijama, jo, nećeš valjda da dozvoliš da me pobedi klinka i to žensko, djevojčica. Danas je to malo drugačije, ali opet kažem, ja imam razumevanja za sve to i danas je neka druga priča, ali sve je to u redu. Sve je to u redu, opet se vraćam, ne treba tražiti izgovore, ne treba se obazirati na one teške stvari. Marina, ja sad ne mogu da vas ne pitam, s obzirom da ste tu, vi i Željko, i voljeni klub, i evo ga Evroliga, i Real nam dolazi. Kažu da je stvar prestiža. Šta? Evo, slušam. Ovo sad moram da čujem. Real? Real, ja, neizmerno teško. Aha. Šta Željko ima ispred sebe i šta mora da uradi, ali s druge strane, apsolutno verujem. Apsolutno verujem i ne vidim limite, ne vidim granice. Mislim da je sastavio jedan jako dobar tim. Ono što je danas najteži posao trenera, evo i u mom primeru, sastaviti dobar tim, sastaviti kvalitetne ljude. Mislim da je to slučaj u Partizanu i da... Kažem, ne vidim granice koliko god da je težno. Moram samo nešto da pitam. Iako se vi ne bunite tim prisustvom žena koje se bave košarkom u medijima, ja imam utisak da bi trebalo da to nekako da vas bude više, barem po rezultatima. Ono što moram da ponovim zbog gledalaca, kako vidite trenutno taj podmladak i koliko i zašto baš
te devojke sa ovih prostora, nema nas puno, svake godine sve manje i manje, su tako vrhunske u tome što radi. Sad znam, i zbog trenera, ali šta je to još što one imaju, a vi to možete da napravite i uramite da bude tako vredno i tako lepo? Uvek sam pričala ukoliko nemoguće da su dečaci ili ti sinovi talentovani, a da devojčice ili ćerke nisu. To je nemoguće. Znači, mi smo jednostavno s ovog podneblja talentovani za sport, posebno za kolektivni sport. U mom slučaju, naravno, volim da istaknem i svoj sport, ali isto tako vi znate koliko se ja trudim kroz pokret za žensku košarku, kao i kroz Institut za ženski sport, da sve devojčice dobiju jednake prilike i da imaju mogućnost da se bave potpuno besplatno sportom po njihovoj želji i da nam to bude baza tih velikih talenata. Mi imamo, stalno se pominje ta reč inat, ali zaista nije fraza, jednostavno imamo talenat pre svega, kažem i to podneblje s kog dolazimo, ali onda s druge strane imamo i snagu, mentalnu. Da, evo za trenutak nam je otišla veza. Za trenutak, da, veza. Nadamo se da ćemo što pre moći da nastavimo. Evo sad opet čujemo. Čujemo. Izgleda telefon zvoni non stop. To je ono što mi znamo kada razgovaramo sa našim. Kada zvoni telefon, onda se veza prekida. A koliko sam primetio, ruka je barem jedno 20-ak puta krenula ka telefonu. Tako da mislim da svi žele da čestitaju, a mi smo evo u prilici da to i učinimo. Nemojte zameriti. Kažem, imamo naša deca i naše devojčice imaju jednu mentalnu snagu koja je kada se spoji sa jednim dobrim stručnjakom, to je s trenerom, a mi imamo trenera, trebalo bi da ih bude još, ali imamo mi trenera koji postižu te sjajne rezultate. Svakako treba još dodatno da se radi na tome, da se okupimo svi, da zajedno više pričamo, da delimo iskustva, ali, kažem, taj spoj kvalitetnog stručnjaka i talenat kao i mentalna snaga naših sportista i sportistkinja pravi one rezultate. Moram samo jedno pitanje, iako opet mogu da, ali kažu, evo, ja pretpostavljam da će mi Gajšek podržati ovde, moj kolega, gore je da ne pitam, nego da ne znam. Nema glupog pitanja. Pa ću ja da pitam. Obzirom da često puta imamo te vrhunske muške stručnjake koje vode ženske reprezentacije, da li postoji šansa i da li biste voleli, da li bi volela da jedna muška ekipa košarkaška padne u ruke takvom košarkaškom stručnjaku kao što si ti ili kao što ste vi? Nemojte da mi percirate, molim vas. Evo, neću. Ja zbog ne znamo se lično, ali evo sad ću na ti, pošto uživam jednako, mislim, kao i svi mi u vašem uspehu, tako da se osjećam bliski. I razgovor u ovom. Veliko hvala. Znate kako, pa kažu, pa očekuju da je to neki moj sledeći korak. Šta živo donese i ja se potpuno predajem tome i nekako sve u mojoj karijeri tako je išlo bez ikakvih pompeznih stvari, što se kaže iz utakmice, utakmicu, korak po korak pa da vidimo šta će biti. I ja ću svakako osetiti u datom trenutku da li je to dobra stvar i ako zaigra to nešto u meni, ja ću preuzeti muški tim. Ono što je sasvim sigurno da će to biti potpuno na isti način kao što bi preuzela i žensku ekipu, a vi znate i da sam ja neko ko tvrdi, iako se tad ljute moje muške kolege, ali ja ipak to pričam jer to zaista mislim da je neuporedivo teže raditi sa ženama nego sa muškarcima. Ja to isto mislim. Uvek kažem. Da. Tako je, tako da na kraju krajeva uvek kažem sigurno da svaki čovek u bilo kojoj firmi, eto na televiziji, ako god ima jednu grupu od 15 žena sa kojima treba da radi, zna o čemu priča. E, ali samo evo još ovo, dajte mi još jednom taj snimak iz slačionice. Pa to je bilo kao i u muškoj slačionici posle pobjede i to mi se jako dopada. Pa ljudi, pobjeda i ženskog roda, tako da nemojte to da nam uzimate. Ajde samo da vidimo trenutak slavlja ovaj koji je išao dok smo slušali Marinu, a prosto sve vreme dok razgovaramo, uopšte nemamo dilemu zašto je velika Marina Maljković, jer sve što kaže, što prelazi i prosto
to ide tačno u cilj. Ali ja moram muške ovako da zagrebim ovdje i da pređem opet da prekoračim tu crtu. Kad bi bio neki klub, da kažu Marina, evo mi smo dugo razmišljali i rekli smo ti nam pališ da nas dovedeš do tog trofeja, koji bi to bio? Evo samo da vidim, čutim, samo da vidimo. To je ta sekvenca. Koja bi bila želja? Koji bi to bio klub? Šta bi to bilo ostvarenje sna u ovom trenutku? Da Marina može da bira. Da Marina može da bira i da taj poziv se desi sada. Ne, zaista nemam. Ja volim da to dođe meni. Nemam, kako da kažem. Zna se za koga ja navijam ako na to aludirate, ali mislim, to jednostavno apsolutno nije u mojoj glavi u ovom trenutku. Ja vam kažem, ono što je najvažnije je da za mene ne postoji razlika. To je ipak košarka. Ne volim ni kad se kaže ženska košarka, ali to u suštini košarkaška igra i ona je ista. I ono što je užasno interesantno je da svi ti veliki stručnjaci, treneri ili igrači, verujte mi, jako često kažu pa nismo gledali možda toliko ranije, pa ovo je lepše nego kad muškarci igraju. Jer je ostala još uvek ona lepota, onaj stos, onaj trik, naravno sa vic, što se kaže, malo manje atletski, ali je lepota košarke u biti, u suštini košarke je jako lepa stvar na ženskim utakmicama. Ja ću se sad samo podijeliti sa gledalcima da sam se podsjetila sada dok slušam ovaj deo razgovora, da je veliki Ivo Andrić provodio svoje vreme na Kalemegdanu gledajući ženske košarkaške treninge i utakmice, tako da lepota u sportu sigurno postoji. Mene druga stvar sada zanima, imam utisak da sve o čemu si sada pričala dolazi iz srca. Ja, s druge strane, kao privatno, nisam nikad, na primjer, upoznala dobrog doktora, vrhunskog doktora koji je loš čovjek. Kako ide sa trenerima? Jel nužno da bude dobar čovjek ili može i samo uspjeh ispred svega? Teško pitanje. Ja nekako želim da verujem da po najbolji ljudi kojim god poslom da se bave, koji imaju taj neverovatan, evo, i tu vam je jako, jako zanimljiv gost, ako mogu da kažem, taj neki dar od Boga, mislim da imaju svakako izražene ljudske vrednosti i da su dobri ljudi. Teško je naći jako, jako talentovanog igrača koji je suštinski loš čovjek. Ajde, mi treneri smo neka specifična kategorija, ali želim da verujem da je isto tako i da prosto ne možeš da budeš toliko veliki i uspešan ukoliko u biti nisi čist i normalan i potpuno ispravan s obe noge na zemlji. Ej, da ovo mi je trebalo da čujem i ja negdje isto to verujem i slažem se i hvala na tome. E sad ostaje još jedno pitanje koje se često postavlja, na primjer, i kada je Novak u pitanju. Mi umemo da budemo, mi pričamo nama svakodnevnim o navijačima, kad je neko na krilima uspeha, onda smo najbolji. To sad vidimo i sa Partizanom, sad vidimo. Dakle, ta atmosfera koju prave naši navijači kažu da je jedinstvena. Umemo da budemo i kada su porazi jako surovi prema tim ljudima koje volimo. Da li sada kada neko kaže, evo imamo navijače kakve imamo i Partizan ima, dakle, podršku kakvu skoro nije imao, jel može to da se poredi sa Turskom? Jel smo zaista i u tome posebni i drugačiji ili generalno postoji ta atmosfera? Ne, definitivno smo, ja moram reći, mogu da se naljute i svi ljudi okolo, ali definitivno je to nešto potpuno drugačije i ono što se dešava u areni, mislim, je impresivno. Ne postoji reč kojom to može da se opiše. Tako da ima zaista i u Grčkoj, i u Turskoj, i u Španiji, i svuda, mislim, postoje neka posebna mesta i posebni navijači, posebni klub.
talas uspeha nastavi. Ja moram sad da kažem, kada pričamo o tome da li su ljudi dobri ili loši, to se vidi kada su u poziciji, da nekako ostave iza druge prostora. Mi ne bismo bili toliko dobri kada svim tim ljudima koji sad ovog trenutka zovu, ne bismo ostavili prostora da i oni kažu čestitam, sjajno je ovo što si uradila. Mi smo imali tu priliku i privilegiju i na tome se stvarno zahvaljujemo. Radost je naša da si danas pričala sa nama, a mi ti želimo svu sreću i profesionalnu i privatnu u daljem nastavku života. Vidimo se onda u areni. A meni je velika radost. Meni je velika radost isto što sam pričala sa ljudima koji rade svoj posao i koji se pripreme na jedan poseban način i to je uvek važno, svakako to se osjeti. Mi smo danas i samo sa ovim već dovoljno za nas učinili privatno. Tako da hvala puno, velika Marina, i vidimo se u Beogradu. Zadovoljstvo samo naše i veliko poštovanje. Hvala i vama veliko. Aleksandre. Čekaj, nemoj drugo ništa da pitaš. Sad hoću to. Evo, sad ovako, mi smo pričali, pričamo s tobom danas, pa pričamo sa Marinom, pa tako i onda se nekako stvara taj neki talas zadovoljstva. Koliko misliš da čovek takvim činjenjem sebi čini dobro? I koliko na taj način možemo da se napravimo? Jer čitao sam negde da si rekao za jednu crkvu u nekom delu, mestu, da od 4000 ljudi, 1600 je došlo, neko je rekao. Da li stvarno misliš da smo bolji? Samo tako deklarativno se priklanići ili učimo to da i ovde se ispunjamo tom nekom dobrotom, ne bili suštinski bili dobri? Naravno, mislim da je neobično važno ono čime smo okruženi. Pazi, običan jedan predmet, ne znam, ako imaš neku lepu sliku, ako imaš klavir u kući, ja sam ubeđen da ti predmeti emituju neku suptilnu energiju koja se utiska u nas. I na taj način, pa čak i fizički nas menja, prolepšava, ako već prolepšava našu dušu. E onda krenemo dalje. Okružimo se dobrim ljudima. E tu se onda stvara jedna aura koja, što ti kažeš, proizvodi iznutra to nešto što je lepo osjećanje. Uživao sam slušajući Marinu kako govori o tim trenucima, kako ona bira. Prvo, nema neke velike euforije, iako je ogroman uspeh. Nema euforije unapred kad ste pitali šta će biti sledeće ono. Polako, čekajte. Ja čekam srce da mi zaigra. E to je meni znak da ova žena radi prave stvari i prosto otkriva nam tajnu odakle takvi rezultati. Da ti kažem, tri puta sam se naježila dok je nešto rekla. Ovako sam uz leđa mi je krenula. To je, mislim, ali stvarno ću sad zvučiti kao kad se gađam opštim mestima, ali stvarno su svi najveći ljudi, čini mi se, potpuno jednostavni. Udoživljaju sebe i u tome kako žele da kažu svoju istinu. Ovo je bila privilegija. Sad ja hoću da nešto kažem o ovoj. Molim vas da mi uslikate ovo. Ja ti zavidim na tvom iskustvu i na prilici, na poznanstvu sa ovim čovekom. Ja hoću sad da mi kažeš zašto, mislim, ja znam zašto, mislim, sve što čujem da je rekao, izgovorio, procenio, analizirao, meni se čini kao da to sam i ja znao, negde samo nisam znao da ga pronađem i da to tako izgovorim, a da smo svi negde ovde svesni toga. Reci nam par reči o tvom iskustvu sa Vladetom Jerdićem. Taj susret zapravo menja moj život, apsolutno. Ne samo što kada sam počeo da čitam njegove knjige i da odlazim na predavanja, da menjam svoje bitisanje, već i u profesionalnom smislu. Ali to je povezano jedno s drugim. Dakle, desio se, ne znam da li sam vam to pričao. Priče. Pa bio sam nekoliko puta ovde, pa da se ne ponavljam. Samo sam put. Ovo je televizijski podcast. Ja sam čuo jedno predavanje i odleteo sutradan, kupio dve njegove knjige, Sveti Isak Sirin i Naše vreme i Sveti Jovan Lestvičnik i Naše vreme. I eto, srce je počelo da gori. I ja sam radio tada na televiziji Politika, međutim, prelazim na Studio B, samo sam kao spiker radio. I uopšte me nije zanimalo da ulazim u novinarske vode. Uživao sam u spikerskom poslu. Međutim, kad sam njega čuo, meni se rodila ideja da ga intervjuišem. Nijedan novinarski zadatak, znači nisam išao na pijacu da vidim onaj pijačni barometar. Ništa.
Ali naravno, puna svest, ej, šta ti to hoćeš, sa kojim, sa najmudrijim Srbinom, čovek potpuno... Ja sam te godine tek upisao fakultet. 24 godine sam imao. Dakle, ulazim u crkvu, ali nemam pojma uopšte šta se tu dešava. Jesi sa religijom na ti ili na vi u tom trenutku? Tada je bukvalno početak. Da, 96. odlazak na Hilandar, kasnije Sveti Prohor Pčinjski i ovde liturgijski život. I ja osjećam nešto što do tada nikada nisam osjetio, ali više osjećam nego što razumem. E, onda, čitajući njega, počinjem i da razumevam šta se tu dešava. I ne smem, naravno, nikako da ga pozovem. I desi se jedan slučajni susret, kad sam završavao vest i izlazi iz jedan hodnik koji je bio onako malo uži i vidim ulazi čika Živadin Mitrović, đakon Ljuba Ranković i Vladeta Jerotić da pričaju o svetom vladici Nikolaju Velimiroviću. I tako je bilo da su ova dvojica prvo prošla i Vladeta ovako zastane pored mene i ovako pruži prst i kaže, Vladiću, mogu nešto da vam kažem? Rekao, izvolite. Mnogo volim da slušam vas kako čitate vesti. I ništa, ne znam i da li sam se zahvalio, ali tu sam dobio jedno ohrabrenje da ga pozovem. Pa idi, Aleksandra, ako već on tebe poznaje tu. Sam misli, pa da, znak. I on, i ja stisnem petlju i on kaže, dobro, pošaljite mi pitanje. Teo sam da govorim o tim knjigama. Juj, tek sad mu, šta da pitaš da bude suvislo. I onda u toj teskobi mojoj unutrašnjoj, u toj nesigurnosti, ja sam kreirao moj novinarski kredo. Što više pročitaj, što se bolje spremi. I iz toga, ne pametuj, nego postavi dečije pitanje. Što jednostavnije, znači da tvoja Anja i Teodora te razumeju šta zapravo pitaš i pusti čoveka neka priča. Ajde da ti pustim da pričaš. Koja je prva primisao kad je počeo da priča? Znaš šta se meni čini? Nekako, baš me interesuje, kako si shvatio, dakle je znao, kako je dolazio do tih svojih rešenja životnih situacija koje su univerzalne, a nepogrešive, precizne? Prvo da kažem da je i on patio od nesigurnosti. Nemoguće. Da, da, da. Pa ne, to je jedna predrasuda. U svom poslu sve najveće kad sam pitao govore da sumnjaju. Kusturica, ja kažem, jel sumnjate? Pa kaže, to je moj intelektualni stav. Sve sam svoje filmove napravio iz sumnje. To je u redu kao filozofsko pitanje, ali kad ti zapravo razmišljaš, kao što si ti sada, ja ti potpuno verujem i čak osjećam taj titraj, kad si rekao, jao, šta da pitam, kako da budem dovoljno dobar i dostojan toga, sam mislio, ako to ima i Emir Kusturica ili ako je imao Vladeta Jerotić, da li ću biti... Ali to je zdravlje. U suprotnom, kaže Kusturica, ovi što su samopouzdani, oni se bave blockbusterima. Prave hitove. A mi što sumnjamo, pa tu po nešto pipamo to u mraku, mi tu pokušavamo zapravo da dođemo do toga šta je umetnost. Vladeta je napisao jedan fantastičan esej, siguran sam da sam nesiguran. I ja volim o toj temi da pričam, jer me i danas isto ne napušta ta nesigurnost. Naravno, u tim početcima to je bilo na nivou panike i da pobegnem iz studija koliko sam nesiguran i šta ću pitati. Ali vidite, baš u tim trenucima, voleo je Vladeta, mislim da je takav i odgovor dao, citirao je svetog apostola Pavla, jer kada sam slab, onda sam jak. Pa si to sad jedan ovako paradoks, je li tako? Ali on objašnjava, upravo to je taj trenutak kada čovek jednostavno spusti gard i kaže... U meni nema tih moći da se suočavam i sa strahovima, i sa neprijateljima, i sa svojim talentima i tako dalje. Bože, ti pomozi. E onda budeš jak sa Bogom. Onda, to kažu, ta neka božanska energija počinje struji tobom. I tu više gubi se taj strah. I jedan put se stekne smirenje. Ali, kako Marina kaže, to neka ostane u srcu, jer čim počneš da pričaš o tome, kao da to ispari.
Jer ti počinješ da se hvališ. Onda, aha, vidi sad, ja pucam od samopouzdanja. Gledajte mene, vidite kako sam uspeo. Ne, ako je ušlo, ćuti i budi zahvalan. Ja imam neke svoje, ali koje su neke od tvojih misli, a njegovih, koje si zapamtio i koje su ti život nekako učinile lakšim? Pa evo. Ili si ih poštovao ili si ih primenio? Evo, ispred svakog intervjua možda izvučeš, izvukao sam neke misli koje se meni dopale. Evo, za ovu priliku. On je smatrao da čovek često ume da upadne u zamku tih džinovskih zahteva ispred sebe i prohteva. I sad, ni manje, ni više nego ako sam, ne znam, trgovac, odmah avioni, kamioni. Ako želim duhovni život, odmah ću da budem svetitelj, gledajte mene i tako dalje. I brzo dođe do razočaranja. On je nudio jedan drugi princip. Svakog dana nešto malo, ali dobro. Genijalno. I onda ćeš ti polako, naravno, kao da ideš u neku duhovnu teretanu, tvoji mišići će ojačati, moći ćeš ti kasnije da i gore premeštaš svojom verom. Ali čekaj, kreni od ovoga, ali tu budi onda u kontinuitetu. Bravo. Tu budi istrajan. Ja imam samo jednu... Ajde ti, pošto ja ne vidim dobro. Meni je jako bitno, i tu mi reci, koliko se razlikuje, a jako je bitno za ljude, jer kad kažeš, ako čovek ne voli sebe, onda ne voli ni drugoga. Često ljudi ljubav prema sebi poistovete sa samoljubljem, onom najgorem mogućem obliku. Ili sa nedostatkom empatije i sebičnošću sa kojom danas možemo da... Koja je razlika između samoljublja i onoga što je mera prava voleti sebe da bi voleo i drugi? Pa tu same reči govore. Dakle, sebeljublje je zapravo egocentrizam i to je promašaj. A samoljublje, pa zapravo da, ako zavolimo sebe, moći ćemo da volimo i druge. Ali skoro mi je došla jedna misao kada sam čitao neke teološke tekstove i zapala mi za oko jedna grčka reč amartija. To znači greh ili greška. I pojavljuje se i u antičkim dramama i tako dalje. Ali video sam da je izvorno značenje bilo kada, ne znam, kopljanik ili streličar baca koplje ili strelu u metu i promaši. To je zapravo amartija. Ali analogno, meni je došla jedna slika zapravo da je naš cilj u životu da postanemo biće ljubavi. Znači da naša meta je ljubav. I stvorila mi se slika da smo svi mi ljudi zapravo jedne strele koje su odapete u vremenu i prostoru koje treba da pogode u tu metu, a to je ljubav. I vidite sada koliko je to važno. Pogodimo li samo taj jedan cilj, mi smo ispunili naš smisao. Promašimo li samo to, sve drugo smo promašili. Ali moram nešto da bi se vratio na onu svoju konstataciju. Ne pokušavamo li iz više puta da pogodimo taj cilj, možda smo još u većoj grešci. Jel treba pokušavati? Pa svakog dana. Pa to nije sad živimo za jedan dan i ta strela je odapeta. Ne, takmičenje je svakog dana. Apsolutno. Hoću. Jer ja ne vidim, ja bih inače pročitao. Ako čovek ne voli sebe, onda ne voli ni drugog. Ne voli ni bližnjega. Tako da sve to moramo obrnuti. Da bismo mogli da volimo sebe i drugog čoveka, treba poći od Boga koji nas je stvorio. Bogoljublje, čovekoljublje, sebeljublje. Sebičan čovek za većinu ljudi znači, pa taj voli sebe. Ama, sebičan čovek ne voli sebe i ne ide protiv sebe. I to su sad opet psihosomatske bolesti. To su opet samokažnjavanja. Čovek je slabo biće. I od te njegove slabosti proizilazi sve ovo. Slušajte, redom. Potreba za vlašću, potreba za moći, pravi se važan, nikad kraja, jer nikad nisam siguran od te slabosti. Vladete Jerotić, kaži mi gde može, ja ću danas da odem i da kupim sa velikim zadovoljstvom Agape antologija. Gde ovo može? Može u svim knjižarama i može preko sajta Agape.rs da se naruče. Agape do sada ima 18 izdanja, pripremamo i 19.
Aleksandra Ninković-Tašić jednu zanimljivu knjigu koja se zove Nauka na drumu Marka Kraljevića. Šta to znači? To znači naši velikani, koliko je značila tradicija zapravo, epska poezija i ostalo ono što su u kući. Stvarno? Da, za njihovo stvaralaštvo. Ko je obuhvaćen? Tesla, Pupin, Milanković, naši najveći. Moram samo nešto, samo da se ubacim na to. Često sam, očevi i oci su sad ponovo postavljeni u Narodnom pozorištu. Jedno fenomenalno delo. Reditelj je to postavio kao i ideju u učitavanju i te epske poezije i te sve pripreme za život jednog mladog bića kome se u stvari... koje se tako vaspitava. I onda u nekom trenutku, neće čak ni uspjeti da parafraziram, jer se nisam pripremio, ali govore, ne postoji nacija koja toliko glorifikuje smrt i umiranje u čitavanju filmova o epskoj poeziji kao naša, ne bi li vaspitavala ka dobroti tog nekog malog bića. Tako sam ja parafrazirao. Ali koliko su bitni ti epski filmovi u čitavanje na osnovu toga u konstrukciji naše ličnosti na ovom podneblju? Pa to je od suštinske važnosti. Zapravo mi nesvesno tada se vaspitavamo, znamo da razlikujemo šta je dobro, šta je zlo, šta je pravda, šta je nepravda i da našem životnom putu donosimo prave odluke. Kao što nam i bajke to govore, mislim da sam vam o tome govorio. Da. Ti si u toliko emisija bio da više ne znaš što rekao, tako da slobodno se opusti i reci. Znaš šta je htio ti kažem? Ne sjećam se, tačno je podsjetim me šta si rekao. To je to značilo, odmah ti kažem, znam dečka. Pa bajke nam govore zapravo da u životu treba da budemo hrabri, odvažni i da se ne plašimo tih neprijatelja koji su na prvu loptu nesavladivi. Jer struktura bajke je takva. Na početku je bilo zlatno doba, idealno, svi su živeli srećno i tako. Dolazi nesreća, smrt, otmica, ne znam šta. I junak se pojavljuje koji stoji ispred diva, kiklopa, ne znam, aždaje, ali ulazi u fajt. Tad mu stiže pomoć sa svih strana. I on, naravno, savladava i kaže Bruno Bettelheim u fantastičnoj knjizi Značenje bajki, bajka nije bajka ukoliko nema srećan kraj. Znači, bajka nas motiviše. Budi hrabar. Iskoči. Kreni u to što veruješ. Nemoj. Proganjat će te to do kraja života. Ma, probaj. Ajde, pa tolike slike mi se sad javljaju. Taj čuveni film Papillon. A, dobro. Jeste gledali? Ja nisam. Onu staru verziju. Ja sam ovu novu, sa Malikom. Uf. Ona stara verzija, to je remek delo. Dustin Hoffman i Steve McQueen. A i ovo, verujem da je i ovaj dobar. Da, jeste, jeste. Ali pogledaj, samo ova scena, samo to da je uradio pa ulazi u antologiju. Steve McQueen je u samici, iznuruju ga glađu i on dobija jednu fantaziju. Vidi sebe kako je savršeno obučen, ide nekom pustinjom, a ispred njega je onako sudsko veće, obučenu onu aglosaksonsku odeću sa perikama. Ne vidimo im likove. I ovako kao piramida i ovaj valjda sudija u centru strašnim glasom mu kaže kriv si. A on kaže nisam kriv, ide samopouzdano prema njemu. Kriv si, nisam kriv, kriv si. Ima kaže ti ne znaš zašto te optužujem. On tu malo uspori kao ajde kažite. Ma kaže nisam ubio tog Makroa, zbog toga je u zatvoru. Ma kaže... Mi te optužujemo za najveći greh koji može da počini ljudsko biće. E tu on već stane i kaže, dobro, šta je to? Optužujemo te da si protraćio život. On spusti glavu i kaže, kriv si. Kriv si. Da ti kažem. Da bi izbjegli tu situaciju, hrabrost. Imamo još jednog čoveka. Da. I znaš šta mi je sad nejasno? Imamo Vladetu Jerotić i veliki je. Ti si imao priliku. Imao si ideju da mu za života kažeš beskrajno vas poštujem, jako ste mi važni, mnogo vam hvala. Imamo mi jednog Emira Kusturicu i nisam sigurna da mu kažemo da ga poštujemo, da nam je važan. Zašto si donio ovu knjigu i zašto je odabir uz ovu knjigu i ja?
Pa ovako, prvo, meni Emir Kusturica mnogo znači. Od njegovih filmova, svaki njegov intervju je toliko podsticajan. Ma ne smijem da kažem, ja njega mnogo često sanjam. Prosto i na nekim prelomnim trenucima, mojim životnim, upravo pred nego što ću objaviti prvu knjigu, Agape 1, sam sanjao i njega. Kako me ugostio kod njega u Mećavniku i rekao mi je, e, sad nećeš nigde da ideš, imaš da sediš tu. I kaže, evo ti ovu knjigu, potpiši mi, kaže, povodom 100.000. izdanja. E, sad da ti kažem. Izvini. Ja moram ovdje pa ćeš da nastaviš. Ovo nema nikakve veze sa religijom. Ovo ima veze sa glumačkim ambicijama, da ti ja kažem. To će poslati ispričama. Nastavi, izvini. U novom filmu Emira Kusturice gledat ćete. Okej, nek ti bude što ti Boško želi. Si preporučujem. Ajde. Pa, i kaže, ovo napiši mi, kaže, posvetu povodom 100.000. izdanja. Kako pamtiš sve te snove? Imam dnevnih svojih snova iz 20 godina i to redovno zapisujem. I ja ovako kažem, velikom Emiru koji radi sve one stvari koje bi ja voleo da radi, pravi fenomenalne filmove, zida čudesne gradove i svojom markantnom ličnošću štiti marginalni svet. I kad sam objavio tu prvu knjigu, Agape 1, i on je, njegov intervju je bio tu, ja sam mu tu, ja kažem, ovo sam sanjao pre nekoliko godina, a sada, evo, iz sna ide u realnost kao posvetu vama. Mislim da si u pravu, da ga ne cenimo dovoljno, jer taj čovek je isto na neki način naš prosvetitelj. Sve što je uradio je zapravo prosvetiteljski od tih filmova, fenomenalnih gradova koji dobijaju nagrade da su, ne znam, najlepša sela na svetu. Ovamo na jednom mestu koje je bilo zaboravljeno i od Boga i od ljudi, je skupio kamenje iz čitavog kraja i napravio sve ono što su ratovi poništili. On je vaskrsao, rekonstruisao i vi imate svaki arhitektonski stil koji je kroz istoriju tu bio. Da. E, sad, kasnio si, ali ćeš doći još nekada. I sad moram da ti kažem, koliko puta si probao da upišeš glumu? Dva puta. Ima tu nekada. E, ja volim da pričam sa tobom i volim da se radujem stvarima koje nas čine bolje. Da li su pametne ili nisu pametne, to ne znamo. Ono što hoću ti kažem i od ovog čoveka koji je bio vanredno pametan, ja sam usvojio ono što meni najviše odgovara. Kaže, čak i kada konzumiraš stvari koje nisu dobre, ako si u dobrom raspoloženju, one ti čine manje zlo. Misleći tog trenutka na hranu, na duvan, i tako dalje. Ako ih konzumiraš onda kad si loše raspoložen ili kad nisi dobre volje, onda ti one oštećuju u punoj meri organizam. Tako da čitajte sa razumevanjem i usvajajte ono što vam je potrebno. A da vam kažem, vas dvojica niste samo kolege po ovome. Vi ste i jedan i drugi muzičari. On ima svoj bend. Mislim, šalim se, on bi to voleo. E, sad ja tebi, ti kao Kusturici. Sanjao sam te. Da si me pozvao da pevam sa tvojim bendom i sa to. A ovo za marginalni svet ništa. Volimo te puno. Pozdravi porodicu. Zoveš na svirku i dođi nam opet. Baš je fantastično. Evo, pa to je isto jedno čudo koje se desilo pre 3 godine. Zamislite na nekoj žurci. Ja sretnem čoveka Željka Savića koji je svirao sa Bijelim dugmetom. I otpevamo zajedno jednu pesmu od Arsena. On spusti gitaru. Slušaj, ti ja ćemo sarađivati, imat ćemo koncerte, imat ćemo snimanja u studiju. Kažem, čovječe, ja nemam nikakvo muzičko iskustvo. Ništa ti ne brini. Evo, sad postoji Visa Gape, imali smo preko 20 koncerata. Imat ćemo drugi koncert na Malti sad u maju. I imamo nešto što je po meni jedinstveno kao koncert. Prodade ovaj prijateljstvo. Back vocal, vidi me. Ne, ne, pazite kakav je koncept. Da je ovo sve što je Agape imao kroz analizu tih pojmova koji su ključni, egzistencijalni, ljubav, sloboda, žena, muškarac, da vidimo šta kaže rock'n'roll, šta kaže kantautorstvo. Znači, jesi i Larionom pričao o tom? Jes, da. Malo nam je ova emisija. Gajše kad dolaziš. Znači, izabere se pojam ljubav i onda mi biramo 30-a, 50-a pesama. A šta ste od Arsena, vas dvojica? Takvim sjajem može sjati.
Arsen je isto veliki. Da, to nas je spojilo. Mala nam je emisija za ovo gostovanje. Pa dobro, hvala vam mnogo. Samo da ne propustim da kažem, da je Agape od sada na televiziji Insider. Ko to ne zna? Ja mislim da je to sad već... Pa dobro, evo, ko ne zna. Isto, nedelje u 8 uveče, eto već je bilo 4 epizode. Ko su bili gosti? Gosti su bili Dušan Kovačević, Cane, Stefan Milenković i Ilarion. Lepo si se ti družio. I evo sad će Nele Karajlić u nedelju. I mogu još nešto da vam otkrijem, samo kratko. Biće još jedan format koji ću voditi sa mojom Jelenom. Da ti kažem, onda će biti najlepše obučen na svetu. Stilski, doteran, pre svega. To ćeš ti da nam pomogneš. Na istoj televiziji. Na istoj televiziji, tako je. Jedna emisija koja će se bavi pitanjem porodice, u krugu porodice. Bravo. Pozdrav Jelena. Pozdrav puno. Ljubi Jelena. Hoću, hvala vam puno što ste me zvali. Pa kakvi, pa jedva čekamo i radujemo se. Take on me. Hvala, divni ste. Može. Sljedeći put da spremiš pesmu. Zovemo te kao muzičko gosta. Dobro.